Mišo, ja ću sve zajedno. Ja bih volila. Ne trebaju ti mi njega, daj da ti da moram. Pa ne, koliko treba tog, tog ćemo kupiti za sve žene. Ne, ne, ja imam cenovnik pa ću dati novca, malo više, nego da, za to. Ali onda svako tako može... Svaka žena, sebi. Vi ne razumete. Molim. Vi ne razumete. Objasnim. Napravite spisak. Koliko žena, toliko vlažnih maramica. Jeste naravno sve kupovale vlažne maramice? Da, da. I paste za zube nam trebaju, znači, ljudi. Ne možemo da smrdimo na zube. Pa ovo šta treba. Sve šta treba žena. Koliko uložaka, toliko uložaka. Naravno. Toliko ovog. I ajde da zapišu sve žene. I kintu za to. I svaka će kintu za to. Ajde mi žene da napišu. Ajde. Ajde. To ima neka hemis. To je posebno. Sad imaš ti. To je kao luksus. To je kao luksus. To je kao luksus. Nek napravi jedna spisa za žena. Zorane, ovdje pita svaku ženu to šta treba uložiti, ovo, ono. Hajde, da napiši. A za hranu ću evo, ja napisat ću kupiti ja šta sve treba. Kako da napišem uložci toliko i toliko komada, jel? Ne, ne, pitaš, ideš od žene do žene. Dobro. Pišta ću. Ko? Ja ću, ja ću. Vlažne maramice, šta, te, šta ona kupuje inače? To je dobro. Ale, ne, to je papir ćemo kupiti puno za zajedničko. Ali prošli put smo kupili zajedničko. Hajde, Sanja, maco. Kupio dva paketa, ja ću kupiti pet. Da mu stavi... Miki. Ne, Miki. Pa ne, ne znam, možete da date koliko hoćete. Napiši pasta za zube, nemoj da zaboraviš. Ja ću sve do dinara dati što imam, tako da... Ovaj, ljudi koji ne kockaju, kojima ne treba, brijači, meni treba da se ceo budžet, šta ćemo ovdje pare? Dragice, zašto mi ne pozivaju? Za kockaš. Ja neko ceo sam gazda. Maco, ja ovdje para imam najviše, svake nedelje i svima dajem. Znači, nemoj ti se kretiti meni da pozemiš. Ja nisam ko ovi što ustavi pa kaže ja spodelio. Ne zna se ko je ovdje dao najviše para, nek će ute svi. Vidi sviki, koliko smo davali kada je bilo dosta ulja, brašna i... Ne, nema posebnih, sve, ili sve zajedničko ili ništa. Znam, ali da znaš nešto pričaju da se da 500 za zajedničko. Pa ne, sve je zajedničko. Ja ako budem išao u nabavku, sve je zajedničko. Pa ne znam, gasi. Pa nisam, mislim da može, da ću morati da kupim i tepsiju novu. Au jevo. Ja pričam da su ovdje polupismeni ljudi, nepismeni, meni niko ne veruje. Što, brate, gori sve ovo okolo, brate, ovo treba... Napravite spisak kome sve šta treba, to ženske stvari. A to, to, kocka, ovo, ono, mać, ja ovdje imam za kocki, ne za sve. Ne, pa to, ne, ne znam, znači, ti, ti nemaš... Ja pitam, kao, kaže ona, ne, ona meni kaže da kao, po tebi damo, kaže, pa da kao imaš za kocku. Ja ovdje ne tražim za kocku, ja ovdje imam kocka, imam para, koliko hoćeš. I dajem ženama i za frizure i ovo i ono. Miki, ja sam prvi bio pristalica toga. Jesi vidio da su sve pokrali? Tako. E, sad ja uvodim stražare u smene da stoji i sedi tu pored. Četiri smene. Ja sam rekla, jedan ekonom mora tu se ključ. Ekonom će da se menjaju na dva sata. Stani prije da ti kažem nešto. Stani da ti kažem nešto. Ne mi ništa od toga. Sada ti kažem. Problem je to. Evo ti su prva uzela kafa, ovi koliko hoću. Koji? Koji? Koja je ta kafa? Gde su? Koliko? Svi su uzeli. Koliko? Ja nisam uzeli nijedno. Po pola? Skoče mi na ulja, šta me briga. Tamo ima još ovolitku ulja. A to je...